Zahvaljujem se svim građanima koji su na jučerašnjim izborima izašli i glasali za listu Aleksandar Vučić Šid sutra. Ukupno smo osvojili negde oko 11.000 glasova, što je u apsolutnim procentima 75,2%, odnosno u broju odbornika 30 od 39. Zahvaljujem se i našim protivnicima koji su u mirnoj i demokratskoj atmosferi jučerašnji dan obeležili kao dan izbora, dan kada građani izlaze na birališta i na demokratski način se opredeljuju za koga će glasati. Njima čestitam na njihovom uspehu i želim da u narednom periodu opština Šid složno, vredno, marljivo i zajedno radi na tome da se poboljšaju pre svega kvalitet života naših građana, da uradimo sve što budemo mogli za našu infrastrukturu, da podignemo naše turističke kapacitete, da podignemo naše kulturno nasleđe i da se svaki građanin u opštini Šid oseti građaninom prvog reda.